kupi sve lekove. Ovo su snimci koje je nevladina organizacija Sigurna pozicija iznala u javnost u avgustu ove godine, na kojima štićenici golim rukama iskopavaju medicinski otpad. Pokrajinski ombudsman je utvrdio da je time bila ugrožena bezbednost dece, ali se slučaj od tada nije pomakao i za to niko nije odgovarao. Kako smo saznali u osnovnom tužilaštvu u Novom Sadu, nakon izvršenih provera u vezi sa slučajem iskopavanja medicinskog otpada u domu u Veterniku, nije bilo razloga za pokretanje postupka krivičnog gonjenja. Dejan Nestorović iz Sigurne pozicije kaže da je takva odluka sramna jer su štićenici bili u opasnosti. Po mom mišljenju, apsolutno je trebao da bude kažnjen direktor doma, koji je jedna apsolutno nekompetentna osoba koja se našla na toj funkciji. Pre dve nedelje iskopan je ostatak medicinskog otpada koji se nalazi u dvorištu, kaže direktor doma. Iskopavanje je šireno, ukupna količina je negde oko 240 kg tog farmaceutskog otpada, koje je onda u skladu sa svim zakonskim regulativama deponovano u kontejnere i otpremljeno na uništavanje. Odluke tužilaštva ne možemo komentarisati, rekla je za RTV pokrajinska ombudsmanka Aniko Muškinja-Hajnrik i dodala da se svakako šalje loša poruka jer niko nije pozvan na odgovornost.